4-5 ne zvukuje. Jer nikad ne putujem sa strahim, prvi put sam s njim ovirom. Treba se uplatimo unutara dole. Ljudi, ja sam malo skakao. Iskreno, baš je prijateljica. Evo, pogledajte. Divno je, divno, divno. Stiže hrana, kao što vidite. Za vas koji trebate prvi put da letite avionom, evo ja vam se sve pokazujem, apsolutno sve. Moja reakcija kad treba avion da poleti. Nijem uopšte više strah čisto, znate.